Ujutro se probudim, žena se probudila, kaže, hoćeš ići sa mnom, idem kod svoji nešto da uradi, da očisti i tako i ovo. No, kažem, ja neću, nikako to me ne zanima, znači nemoj trošiti baterije, znači sjedaš u auto, pališ auto, ideš, odlaziš, dolaziš, završavaš i to je to. Imam ja svog posla kod kuće. I ja, ona ode, sjede u auto i ode, ja počnem raditi ovaj svoj posao što treba da uradim, pa negdje do 1 sat, 1:15 i ja sam završio posao. Fali mi još neki 30 šarafa da bi bilo okončano sve. I ja biciklo, sjedi i ide. I sad glavna je cesta, ima sa dvije strane trotoare. I ja uvijek vozim tim trotoar zato što je trotoar mnogo širok. I vozim se prvom prodavnici. Kad sam haman došao do prodavnice, gledam ovakvu ženu, ide u susret meni, isto na trotoare, vozi biciklo. I malo pa šverni sa biciklom, pa šverni sa biciklom, ja gledam, rekao, nebo je ljubilo kuće vamo, što nije na drugoj strani. I kako idemo, sve bliže dolazimo jedno drugom, vidim ja, stoji mala flaša od kole, mala flaša i čep na njoj, stoji na trotoar, prazna. I ona dolazi sad blizu toga, to je haman dolazimo do te flaše. Ona zahavrlja, tamo, vamo, pope se prvim točkom na onu flašu, pade žena, ožnu mene, pade biciklo, udari, ona pade na trotoar, ja pade svrhnje i ležim na njoj. Šta ti je, rekao, nebo te ljubilo, vilenu te vodilo, otkud ti? I ona se koprca ispod mene. Kad odjednom čujem ja kočnice. I sad u tome ja pogledam šta je, da nije niko koga udario. Ja se okrenu kad viče moja žena. Naišla, vraća se kući. Sav ti šta radiš ti to? Šta ću, jebem, rekao, sama sini jebem, evo, šta radim, ne ližem sladoled, ne mezim, ne pijem, jebem. Kad ovaj ispod mene viče, koga ti je? Tebe jebote, ćaća, i tebe i biciklo. Majku ti je, šta sad da kažem ženi šta radim? Otkud ti ispod mene? Što jašeš po flašama? Rospio jedna ona. Silazi samo, četi! Jebote, ćačin, ćaća, bezobrazno i tebi dati kotač u ruke. Ja se dignem, otresem sa sebe prašinu, kaže žena, sav te otkud ti, nemoj trošiti baterijama da objašnjavam. Žena je išla biciklom, pala podame, ja pao na nju. I vidio je se buni, pička joj, matera bezobrazna. Jel to može iko doživjeti? Niko. Šta moraš reći u tom momentu? Ništa. Šta radiš? Jebem. Eto, završeno.